Hoće da pričamo normalno. Ajde, zakuni se. Hoće, dobro, hoće da pričaš normalno. Da, hoću ako se zakuniš. Hoćeš da pričaš normalno. Hoću ako se zakuniš. Ne pričaš normalno. Hoću, evo, hoću da, evo, ako se zakuniš. Kunim ti se u majku da ne gledam Kiju na taj način, ne interesuje. Reci da ne bi jebao. Namerno sam radio... Kaži, kunim ti se u majku da ne bi jebao. Kunim ti se u majku da ne bi jebao Kiju, ne interesuje. Gledaj ono je dozgo, pa ako lažeš, što je to? Iako si me koristio kao korist, da bi sebe oprao i nju zajedno. Zbog svega što radite. Što mi gledaš tako? Što te ne gledam? A što mi gledaš tako? Što te ne gledam? Šta gledam vama? I?